Poštovani prijatelji, dobro veče. Nedelja, 4. januar, 18 časova, gledate emisiju Iz profila. Prva emisija u 2015. godini. I ja vam želim da budete srećni, da budete zdravi, da budete veseli i da stalno gledate Grand Narodnu televiziju. Nema potrebe da menjate kanal, niti da gledate bilo koju drugu, jer smo mi zabavni, dobri, volimo vas i stalno se trudimo da vam ulepšamo život. Vašu svakodnevnicu, ali i vašu budućnost. Zaista vam želim dobro zdravlje i da vam svaki dan bude kao što vam je bila novogodišnja noć. Bezbrižna i vesela. E sad, znate kako kažu, kakav vam bude prvi radni dan u novoj godini, takva će vam biti cela godina. Ako mene pitate i ako sudite po mom večerašnjem gostu, meni će biti besprekorno. Prvo, moj večerašnji gost je jedan od najboljih sportista svih vremena koje je imala i bivša Jugoslavija, a boga mi i sada Srbija. Moj večerašnji gost je jedan u svoje vreme od najlepših i najzgodnijih sportista, a boga mi danas od biznismena. Moj večerašnji gost slovi za sjajnog čoveka, dobrog prijatelja, divnog oca i još boljeg supruga. I moj večerašnji gost je neko ko je vrlo, vrlo uspešan. Moj večerašnji gost je Slobodan Boba Živojinović. Bobo, dobro mi došao i srećna ti nova godina ovako oficijalno. I tebi. Mi smo to uradili tamo iza kamere, izljubili smo se, izgrlili, ali veliku ti veliku zahvalnost stvarno dugujem što si došao. S obzirom na to da su novogodišnji praznici, da se spremaš na put, da je krajnje vreme da i ti malo odmoriš, je li tako? Pa jeste, hvala ti na poziv, izuzetno mi je drago. Ovo smo pričali i ovaj razgovor smo trebali nešto i ranije. Jeste, mesecima unazad ja molim. Izvinjavam ti se ovom prilikom. Ali eto, nikad nije kasno, evo, došli smo. Nikad nije kasno za takvog gosta kao što si ti. E sad ja sam rekla na početku, stvarno bih voljela da mi cijela godina bude baš takva kakav si ti. Veseo, drag, mio, svi te vole puno i neka mi takva emisija bude. Ne, hvala ti za najve. Najve je bila, ne znam šta reći, mislim, ali u svakom slučaju. Sad će oni da kažu, jao, jeste, pa ona je to rekla zato što ona radi za njega, ali ja to stvarno niti moram, niti se to od mene očekuje, nego prosto mi svi koji te poznajemo i ljudi koji sarađuju sa tobom i koji žive sa tobom, uključujući tvoju porodicu, mislimo o tebi to tako. I stvarno te nekako svi kad te vidimo, volimo malo da se osmehnemo zato što si tako sav pozitivan i drag. E, znaš šta mene zanima? Ja te poznajem sada iz vremena kada si ti postao vrlo, vrlo uspešan u biznisu i u sportu u kome si i dan danas, ali te ne znam iz onog perioda kada si se rodio, kada si bio dečak, kada si krenuo uopšte da se baviš. Pripremajući se za ovu emisiju, tražila sam neke tvoje fotografije i videla sam fotografiju kada si ti, ne znam, ovolišni, a reket je bukvalno veći od tebe. Što me je negde nagovestilo da se ti, u stvari, tebe tenis krenuo da zanima još dok si bio beba, ono, počeo da hodaš. Pretpostavljam da su to tvoji roditelji. Pa jesu, mislim, poznate to, ali ponovit ću još jednom. Ja sam inače rođen na teniskim terenima, moji roditelji su održavali teniske... Ti si rođen u Beogradu, je li tako? Da, u Beogradu sam rođen. Moji roditelji su održavali teniski klub, tata se brinuo o terenima, imali smo tu i jedan restoran koji je bio u sklopu teniskog kluba. Tako da prve korake sam i napravio na teniskom terenu, u stvari, ajde da kažem da nešto nisam imao previše igračaka, da mi je reket bio u stvari ta igračka i da sam ono visio ceo dan. Imali smo jedan zid gde sam udarao od ujutru do uveče i onda je to tako mi ostalo i onda, znači, pre nego što sam alterni prohodao, već sam držao reket u ruci. Ti si rođen 60 i neke, u vreme kada... 63. Da. To su neka zlatna vremena i uopšte bivše Jugoslavije i uopšte sporta i ljudi su nekako i lepo živeli i taj neki duh zajedništva je bio vrlo, vrlo jako izražen. I zanima me, jesi li želeo da, pošto je tenis sport koji je, moraš da se odričeš svega, a ti si baš kao mali dečak ušao u to, s obzirom na to sam si rekao da si rođen na teniskim terenima. Je li te nerviralo što moraš sad igraš tenis, a drugari tamo negde igraju futbal ili idu da plivaju ili... Reći ti, i taj zvuk lopte, udarac lopte mi dan danas stoji, jer ono pogotovo leti normalno. Ja smo mi leti igrali. Tenis, pošto moja soba je bila maltene vrlo blizu teniskog terena i uvek ujutru kad sam malo duže spavao, a kad je neko igrao na tom terenu, uvek čuješ udarac lopte i tako da taj zvuk lopte mi još kao klinac mi ostao i danas mi ostao.
A treba reći, ajde kažem da je stvarno taj deo kad sam ja počinio i da pravim neke ozbiljnije rezultate. Inače, osvajao sam sva državna prvenstva u svim mogućim kategorijama i sam nepunih 17 godina sam bio jedan od najboljih juniora na svetu. I te 81. godine sam osvojio evropsko prvenstvo, tad je bilo amatersko, ali su igrali su dosta poznatih igrača tad u Atini. Znači, sa nepunih 18 godina sam postao seniorski prvak Evrope. I da je taj u stvari možda jedan od mojih prvih zvaničnih uspeha i da sam bio proglašen među 10 najboljih sportista tad u bivšoj Jugoslaviji. Bio proglašen sportistom Beograda i najmlađi dobitnik oktobarske nagrade tad koja je vrlo značila u Beogradu. Ali šta hoću da kažem? Hoću da kažem da tenis tad nije bio popularan sport. I da je uopšte bilo teško probiti se. Mi smo imali Pilića, Franulovića, koji su pravili sjajne rezultate, ali oni su bili van zemlje, tako da smo se, ja i ekipa, uopšte mojih prijatelja, tenisera, probijali sami, pogotovo ja. Hoću nešto da mi kažeš pre nego što počnemo o tome, pošto si zaista izvanredne uspehe postizao u vreme kada tenis nije kao što je recimo danas, kada cela zemlja bodri Novaka Đokovića. Nekako, ti si nam otkrio tenis. Moja prva sećanja za tenis je zapravo ti i tvoje pobede i svi smo bili zaljubljeni u tebe i fascinirani i tako. To je bilo tako. Ali me zanima, ko je, osim što si ti rođen na tim teniskim terenima, uslovno rečeno rođen, i što si od malena video i slušao te zvuke, ko je primetio da si ti i talentovan? To ne mora znači da si i talentovan ukoliko si tu svakog dana. Ti si beskreno i talentovan za, ili je reč o upornosti u radu? Pa, i jedno i drugo, a talena definitivno. Drugo, ja sam mogao da se bavim i futbolom, jer futbalski klub OFK je preko puta. Da. Znači, na Karaburmi, tako da gde su i teniski tereni Zvezde, ne znam, igrao sam super košarku, bio sam dobar u sportu, ali ne znam, ta ljubav prema tenisu i od uvek sam znao, još kao mali sam znao da će napraviti neki rezultat i uspeh i to sam i pričao mojima u razredu. A ko je primetio? Ko je primetio da si ti baš talentovan? Moj brat, koji je inače 15 godina stariji od mene, on je 70. godine otišao i bio je trener u Nemačkoj, tako da sam ja preko zimskog raspusta uzimao jedno mjesec dana, odlazio kod njega da treniram, jer tad u Srbiji nisi imao teniske hale, imali smo nekim, po školama smo igrali, na nekom parketu, ali ošte to nije to, to je čisto bilo malo da ostaneš u nekom udarcu, znači od oktobra do marta, aprila, bukvalno tih 4-5 meseci nije bilo. Tek 81. godine prvi balon došao i tako da smo mogli 12 meseci da igramo, što je vrlo bitno. A jesi li kao dete imao još neke interesovanje u smislu ili ti je tenis toliko okupirao da to tebi nije bila obaveza, nego prosto ljubav, da si želeo da... Ne, to je bila ljubav i... A kako si bio dete? Si bio kao sad, tako blag, ili si bio malo... Uvijek isto, da. Isti, jel da? Uvijek isto, da. A vratit će se ono što si rekla, sećam se prvi razred srednje usmereno. U stvari, ja sam druga generacija koja je imala usmereno i pošto sam bio, išli smo u Slovenici Beograda školu, onda po pravu tako je bilo da je peta beogradska gimnazija bila tada i da smo morali, da je 9. i 10. smo trebali idemo u petu beogradsku. I normalno, pošto sam tako bio građen kao sportista i trenirao, već sam tad bio prvak države i sve ostalo. I sad imali smo fizičko i bio jedan čuveni profesor fizičkog Čakara, koji je onako izgledao malo jače u petoj. I sad je on mene snimio kako ja izgledam, predispozicija moje, mišići i to. Kaže, Živojević, dođi ono. Kaže, izvolite profesore. Kaže, u ti mi dobro izgledaš, ti bi mogla se baviš nekim borilačkim veštinama, da vidim ja tebe da si ti za to. Ja kažem, profesor, izvinite, pa ja se već bavim nekim sportom. Kojim sportom se baviš? Kaže, tenisom. Tenisom? E, ode ti u P. Zato što je tenis sport koji je onako lepo obučen u belom i tako svi čisti, pedantni. Da je bilo... Uopšte i cela priča tenisa je bila, i kad sam davao intervjue uopšte u početku te moje karijere, bilo je da se bavim tenisom, da, kojim? Velikim. Uvijek sam morao pričam
kad kaže tenis, tad je Šurbek bio velika zvezda. Tad je stoni tenis je bio mnogo popularniji. Tako da sam uvek morao da kažem, tenis, koji? Stoni? Ne, veliki tenis. Tako da i onda normalno se sve to promenilo. I onda su došli još veći rezultati, veći uspesi. A koliko te tenis remetio? Kakav si bio đak u školi? Bio sam odličan. Je li to tata i mama sve držali pod konac, to se mora? Više mama, pa normalno. Više mama, da, ali onda sam morao normalno, od drugog razreda sam krenuo vanredno, jer definitivno nisam mogao da spojim sve. Jasno, jasno. Bilo mi je vrlo teško da kažem, taj deveti razred, to je bila katastrofa za mene u petoj, gde su bili najpoznatiji profesori tad u bivšoj Jugoslaviji, koliko je peta bila jaka kao gimnazija. I onda smo mi, sticam okolnosti, ono što se rekao, došli tamo i imao sam ja neku turneju i sećam se jedne profesorke istorije Lucije, koja je divna žena, ali kod nje si morao sve da učiš od prvog dana do zadnjeg. Nije ono da naučiš nešto pa digneš ruku. Pa te ona pita i onda kažeš ok, onda položiš. Ja tamo došao, bio u februaru, skoro jedno tri nedelje jače bio u nadzornoj obali, igrao turnire. Ja došao pre planu ponedeljak, prvi dan u školu. I normalno ona me digne, kaže, aj Živojniće, da odgovaraš. Ja normalno odgovaram i dobijem keca. Dobijem keca i ona kaže, e pa vidiš, dok se ti frčkaš i sunčaš i baviš se tim nekim sportom, mi ovdje učimo, sedi kec i dobro, popravio se normalno. Ali vrlo je bilo, u jednom trenutku sam morao da odlučim da li škola ili ću da se bavim ozbiljnije tenisom i normalno odlučio sam to, paralelno sam normalno završao vanredno i što mi je okej to. I ispostavilo se da si doneo pravu odluku jer si kasnije, sad ćemo pričati o tome, stvorio neverovatne rezultate. E sada, tenis tada u to vreme kada si ti bio mlad i kada si krenuo nije bio, rekli smo već na početku, ovoliko popularan kao što je to danas. Ali, zahvaljujući tebi, ti si vredno puno radio, tvoji roditelji su tebi omogućili da se baviš tenisom, predstavljao si našu zemlju i to celu Jugoslaviju. Mi smo tad brojali 24 miliona stanovnika i izdvojiti se u toliko mnogo ljudi je zaista veliki uspeh. E sada, ono što mi stvarno pamtimo, ti si bio 19. na svetu, je li tako? U dublu si bio prvi, ovo što je danas Zimonjić, tako i nekako si najuspešniji sportista svih vremena u anale, teniske si tako upisan, dobro sam obavila domaći zadatak. Ali ono po čemu svi pamtimo tebe i taj čuveni meč sa tada sjajnim John McEnroe-om, koji je bio, ali je bio i prznica i onako sav nabusit i arogantan i ti kao mladić, svi se sećamo tog meča kad si ga dobio, ili tako, ili bilo 2-0? Dobio sam ga 3-2. 3-2, da, ne, 3-2, da. On se svađao stalno sa sudijom i ti si čuveni sandvič pojeo dok se on svađao sa sudijom. Jesi li imao, e sad recimo tada, ti nisi bio tolika zvezda tada kao što je bio on u teniskom sportu, ali si bio vrlo uspešan? Pa gledaj, McEnroe je tada bio broj 1. Broj 1, jesu. I mislim da je u istoriji tenisa McEnroe 1 možda po meni jedan od najboljih igrača koji ikad bio. Ali šta je interesantno, ima dve priče, kažemo, jedna priča je ovo što se desilo sa McEnroe-om i u stvari to je 85. godine, decembar 85. godine, znači bukvalno Bog me ima skoro 20-30 godina, 29 punih godina. I šta je interesantno, Vesna, gde god i dan danas posle odem, ali bilo gde i kad počnemo neku priču, ljudi pričaju o tom sandviču. Ali to je najšmekerskiji potez ikada u svim sportovima. Zato što je on nabusit, bezobrazan, drzak, svađa se sa sudijom i ti mrtav ladan odeš, sedneš i pojedeš svoj sandvič. Pa to se desilo, znaš šta, desilo se spontano. Spontano se desilo, znao sam da inače, McEnroe je bilo inteligentan igrač i tenis nije samo kad gledaš udarac forehand, backhand, nego je psihološki borbe između jednog i drugog igrača i ti to osjećaš i ima u trenutcima meča, jer ne možeš bukvalno svih 3, 4, 5 sati da si uvek, što se kaže, in i da te ide svaki udarac koji zamisliš da ostvariš, znači imaš padove, oscilacije neke definitivno i taj svaki poen nije isti. I u tim trenucima kad je bilo 2-1 za McEnroe i gde smo se borili u četvrtom setu, ja sam osetio i on je u stvari osetio da
da je došlo mojih 5 minuta i da kako god sam zamislio da udarim loptu, ona je ulazila unutra. I on je čisto shvatio da mora nešto da uradi, inače bit će gotovo. I onda je zato isenirao taj kao problem u smislu neke lopte, mislići da želi u teniskom žargonu da me ohladi malo, da prestane ta moja serija sjajnih udaraca i poena. I normalno da je krenuo to predstavu, pozorište, i ja sam shvatio da ne želim da budem deo te publike i svega ostaloga. Ja sam sa beogradskog asfalta odrastao, sam naučio dosta stvari. Žargonski rečeno namazan? Pa, ajde da kažemo da. Ali to, mislim, ja njega i dan danas poštujem, normalna stvar, ali to je ipak bilo... U žaru borbe, jasno, pa prosto sportski. Otišao u tu ložu gde, u stvari, to je odmah pored terena, u Australiji bilo tad na travi, bilo poznato da su uvek imali te VIP lože gde su služili piće i hranu i to sve, i normalno ja sam malo gucnuo, malo šampanjca, malo pojao taj sandvič. Ali šta je interesantno, da ceo stadion, 14.000 Kujong, 14.000 je aplaudiralo, i ta neka energija, to je bila nevjerojatna stvar. I povratak na teren posle svega, on je totalno poludao. Ja se to osjećam odlično. Da, rekao mi, you're gonna pay for this, kao platit ćeš za ovo što si mi uradio. Onda sam ja otišao kod sudije i rekao, pa nemojte, vidite mi preti, ja ne mogu da igram, i to je bio kraj, i normalno 6-0 je bio. Peti, dobio sam ga 6-0 i ušao u polufinale Grand Slam. John McEnroe, koji je poznati kao super derište i kao super prznica, naravno on je super igrač, iskoristio je naravno i ovu priliku da se malo svađa sa sudijom, ne bi li možda i dekoncentrisao protivnika, koji je, to je očigledno, igrao sve bolje i bolje. Evo vidite, Boba ne gubi vreme, otišao je u centralnu ložu, seo je, podigao je noge malo da se odmori. Uzeo je i sendvič, čašu vode. Evo, za momena ste videli, ponudili su mu i šampanjac, to je odbio, šteta. Da je znao da će pobediti, mogao je odmah da nazdravi toj svojoj velikoj pobedi. Jel ti ikad oprostio taj sendvič? Ma ne samo taj sendvič, nego uvek kad smo igrali, on i ja, uvek je bio neki problem. I svaki put sa mnom je, posle toga u stvari dobio kaznu, $25.000, plus što je imao, u to vreme imao još nekih 5-6.000 dolara tih neke kazni, i kad pređe 30.000, imao je zabranu 3 meseca igranja tenisa. Isto se desilo u Australiji, na US Openu u New Yorku, gde je opet dobio kaznu, i svaki put kad smo oni igrali, bio je baš tri meseca van terena, nevjerojatna stvar. I sad smo bili, ja mislim da je pre 10 godina bio u Zagrebu turnir ovih veterana, gde je bio i Borg, i on, i Connors, došli su svi, bio i Venišević, igrali su. I onda smo sedeli u Interkontiju tamo i za šanko pričali, i normalno pokušavao je da se šali na neki račun moj ili bilo šta. Ja sam rekao, slušaj, majstre, jel znaš da svaki put kad smo igrali, da posle toga nisi igrao 3 meseca, i da je to i to bilo, i da je tako bilo? Kaže, jeste, majstre, izvini, molim te, prijatno. Evo ruka, da. A ja hoću ti ispričam još jednu stvar, eto, mislim, tu malo ljudi znaju, a mislim da je lepa priča. U stvari, moj prvi posao u životu, kako sam ja počeo da se bavim biznisom, a to je da sam tad tih godina trenirao sa Ivanom Lendlom. I bili smo super prijatelji. A inače, on je poznat, ima leglo nemačkih ovčara, jedno možda od najboljih na svetu. Eto, ja u New Yorku inače živi. I to leto smo trenirali, i sad Lendl je došao, a Australian Open je bio tad u decembru. Ne sad ovaj što je u januaru, nego bio zadnji Grand Slam, bio je na travi. I McEnroe isto došao, jer je bilo ko će završi kao broj 1 na svetu. I to podrazumeva, ugovori su ti, na primjer, ne znam, najmanje 5, 10, 15 miliona,
Ako završiš broj 1, dobiješ bonuse, ocu sponzora svega, ako si broj 2, ovaj, sasvim drugi. Znači, a bilo je ko prođe jedno kolo više, ovaj, taj završava godinu broj 1. Znači, bili su ono, bukvalno, sad je pitanje bilo, zato su i jedan i drugi došli ovaj, da igraju. I onda smo sedeli, ovaj, Lendl i ja u slačonici, ja ga pitam, ajde, okej, okay, kaže mi, ovaj, šta ću da dobijem, ako, znaš, ako pobedi Mekeno? On kaže, šta želiš? Kažem, dobro, ajde. A tad je izašao ovaj Mercedes 190, neki sportski 2,3 sa nekim spoilerima, ali znaš, ono, meni se to svidilo, 65.000 maraka. Ozbiljan auto, da. Ozbiljan auto. Ja kažem, hoće mi kupiš auto, ako ga dobijem. Kaže, može, deal, deal, važi. Ja nobijem normalno što se desi. I sad on je dobio Leconta u četvrtfinalu, ušao u polufinale, završio godinu broj 1, zaradio od sponzora toliko koliko je zaradio. I sad mi u januaru nismo se vidjeli, u januaru počinje nova sezona, mi treniramo u Americi, on kaže, dobro, kaže, majstore, ajde, gde da ti pošaljem auto, ćeš ovde ili da ti pošaljem u Evropi? Kaže, slušaj, neću auto. Kako nećeš auto? Pa kaže, smo se dogovorili, kaže, neću, ajde, hoću da menjam. Zašto? Za kuće jedno. I menjao sam Mercedes moguće, majke, da. Ja sigurno da ne. Da, eto, znaš, malo to ljudi znaju. Sutra dan moguće. Sam dobio ono, DHL-om, first class, pošta, zvonce, znaš, zvoni, poštar dolazi i u kutiji upakovano ovaj, nemački ovčar. Da, rastan sve, ali opet kad uporediš s Mercedesom... Eto, vidiš, na primjer, menjao sam Mercedes za kuće. Svaka ti čast, zato si danas i veliki, zato što to bi malo ljudi uradilo, jeste stvarno. E sad, na što mene zanima, ceo svet je tada kad si se ti pojavio i kada si to igrao sa McEnroe-om, pa igrao te neke velike mečeve, pre nego što ću ti postaviti ovo pitanje, samo da se vratim još jednom, da mi kažeš za svakog tenisera, bar ja tako mislim, Wimbledon je nešto što je san. Kad legneš da spavaš, razmišljaš o tome da zaigraš na Wimbledonu. Kakav je tvoj prvi osjećaj bio kad si otišao na Wimbledon? Fenomenalno. Ti si mogao da spavaš? Ili se sjećaš s kim si igrao? Ne, mogu, ja sam bio okej sam, što se toga tiče, da, ali hram tenisa jeste Wimbledon. Sa svojom tradicijom koja postoji, ne znam, nisi to primetila možda ili jesi, na primjer, Wimbledon nema ni jednog sponzora na terenu, gde svi ostali Grand Slam turniri, svi turniri imaju sponzore, Wimbledon nema, ima Rolex kao jedan od sponzora tamo. I to je neverovatna stvar koja drži tu neku tradiciju. Privilegija je bila još kao klinac, ja sam igrao inače i Wimbledon i juniorski. I to mi je bilo fascinantno. Smo spavali u nekom studentskom domu. Za 4 funte je bilo spavanje, zato što, znaš, takva je situacija bila. Klinci. I to su neverovatne kolone ljudi koji dođu dan ranije, čak i 2 dana ranije, spavaju tu da bi imali mogućnost da kupe te karte. Jer karte na Wimbledonu nisu toliko skupe, pogotovo te prve nedelje, i onda imaju to po tim cenama i onda ljudi tu spavaju. I to je, na primjer, to se desi da imaš po kilometarske kolone kako ljudi čekaju u redu da bi ušli na Wimbledon. I to je nešto fascinantno što nijedan drugi turnir nema. Jeste, i kraljevske porodice tu imaju svoje lože, ili tako, i to se zna da, recimo, sada, hoću da te pitam za Lady Dianu. Negde sam pročitala da je ona obožavala tebe kao tenisera i da je stalno dolazila na tvoje nastupe i da ste se vi zapravo i upoznali. Pa jesmo, mi smo se upoznali na jednoj humanitarnoj egzibiciji koja je bila pre Londona, tako da, ne znam, štete što možda nisam ponao slike, jer tad, kažem, stvarno smo bili i družili, mislim, družili smo i su priči i svega ostaloga i eto, kažem, drago mi je, na primjer, te jedne godine, 86. pošto nima i Royal Box, taj njihov, Dajana... Na tu centralnom terenu? I Sara Ferguson, ne, ja sam igrao na terenu broj 1 i jedna i druga su došle da me bodre, tako da, eto, pošto Kraljevska loža isključivo dolazi na centralni teren,
ali oni su došli na teren broj 1 da me gledaju. Da, i nije samo dobro si prošao, mogao je Charles da bude ljubomoran što te gleda Dajana, pa da napravimo svetski skandal. Pa dobro, ko zna ti sad bio mlad, da. I danas recimo, ne znam, Novaka gleda, Robert De Niro, ali tada u tvoje vreme, kada si ti bio teniser, tebe su sve svetske face iz Hollywooda, iz sporta, iz politike, svi su dolazili da te bodri, da te gledaju. I to su oni javno i govorili da si im nekako simpatičan, iako kasnije već kada si ti osvajao dobra mesta, tenis je nekako, svi smo te svojatali. Treba da probiješ i da nađeš put kako da postaneš igrač, a pogotovo da budeš u samom vrhu. Jer gledaj, mi kad smo igrali za reprezentaciju, kad je to bilo, bili smo prepušteni, maltene sami se razumeš. Nismo imali, da kažem, neke teniske akademije, nismo imali neke sponzore, nismo imali teniske turnire da bi morao da dobiješ wild karte, to je ona pozivnica da ne igraš kvalifikacije. Meni se dešavalo, ja sam te jedne godine kad sam ono počinio, probio se, bio sam igrač koji najviše puta se kvalifikuje u toj godini. Znači, ali svake godine, znači svake nedelje se igrao kvalifikacije, tri meča, subota, nedelja, pa odmah u ponedeljak igraš. To je bilo i naporno. I naporno, kako i da financijski... ne, i, zato što ja sam tad bio iz Jugoslavije, sve ostale zemlje koje su imale teniske turnire, normalno davale su privilegiju, su davale svojim igračima, tako da sam ja morao, ono, najteži put mi je bio taj, da kažem, ajde, da se sam izboriš i zato mi je još više drago, normalno, posle mene, onda povučeš i Monika Seleš je posle par godina još ona tek je ona... Ali nekako čini mi se da posle tebe Goran Ivanišević i svi oni koji su... Goran je 85. godine kad smo igrali Davis Cup u Splitu skupljio lopte. Jeste, ja nekako kao laik, pošto nisam puno u tom teniskom svetu, ali prosto nekako kao laik imam utisak da i Goran sve što je danas, Ivanišević, da je negde naučio tebe. Jesam li ja tu u krivu ili nisam? Da si mu puno pomogao. Pa kako nisam? Pa ja sam ga uveo u sve tenisa. Mislim, ono što sam te rekao, Goran 85. mi je skupljao lopte, 88. smo već igrali u dublu zajedno, na primjer. Ali meni se činilo da on tebe imitira i po načinu oblačenja i po na terenu, kako nekako je sve hteo da bude ti. Pa dobro, pa da. Ti si suviše skroman da bi to priznao, ali ja ti kažem da je to tako, sigurno sam da je to tako. Ali mi je drago, kažem, drago mi je jer smo izgurali sa rezultatima koje smo postizali kao ekipa tad, krajem 80 godina, mi smo bili jedna od par najjačih ekipa na svetu. Mi smo tri puta bili u polufinalu, četiri puta u polufinalu Davis Cupa, te 91. nažalost, kad smo trebali da osvojimo Davis Cup, u septembru normalno Goran i Prpa nisu došli na polufinale protiv Francuza smo igrali, gde su Francuzi te godine osvojili, a znalo se, na primjer, sigurno da je pitanje bilo da li će 4-1 ili 5-0 biti za nas protiv Francuske i to je bila ta godina kad smo trebali da osvojimo Davis Cup i pre toga 1991. smo osvojili 90. osvojili smo nezavisno svetsko prvenstvo gde je bilo 8 najjačih ekipa u Düsseldorfu, gde smo proglašeni. A čekaj, oni nisu tada došli zato što je već u našoj zemlji krenuo rat. Tako je. I 91. već je krenuo i onda je bilo, onda je to već, onda sam... Uticalo i na sport i na sve. Uticalo na sve, da. I onda kažem to, onda raspadom Jugoslavije raspao se i tenis kod nas. Nažalost, Goran, ja sam te 92. prestao da igram zbog povrede kičme, Goran i Ivanišević i Prpić su nastavili dalje sa rezultatima i onda su oni povukli drugi deo ekipe, Ljubičiće, Ančiće i celokupnu tu Ivu Majoli koji su to osvojala. Znači, bitno je, tada je bilo bitno da se nastavi ta neka tradicija i da jedan drugog povlači, kao što je Nole sad sa sjajnim rezultatima povukao i Janka i Viktora, gde smo mi u jednom trenutku imali, Janko je bio, Nole je bio broj 1, Janko je bio broj 8, a Viktor broj 11. Neverovatno, mislim, da povuku tako da... Sjajno, ali posle tebe, možda Monika Seleš i do posle tebe jedino je sada Novak, neko ko nam tako čini tu sreću i radost da dolazi iz zemlje iz koje smo mi, pa se radujemo njegovim uspesima.
Jutros mi je ruža procvetala, ružu gledam pa sam zaplakala. Ružo moja, mladost sam ti dala, svojom sam te suzom zalivala. Ružo moja, mladost sam ti dala, svojom sam te suzom zalivala. Zanima me ta povreda kičme. Kako je došlo do toga i da prestaneš da igraš tenis? A igrali smo, ta smo bili, kažem, u svetskoj grupi, nasledili smo, raspadom smo nasledili i ostali smo bili u svetskoj grupi. Pošto su sankcije krenule već, nismo mogli da igramo kod nas. Igrali smo na neutralnom terenu, onda smo izabrali Kipar i na Kipru smo igrali u Nikozi. Inače, igrali smo protiv reprezentacije Australije. Dosta je bilo hladno. I ne znam, pri kraju tog nekog prvog seta napravio sam jedan pokret gde sam osetio neverovatan bol i bukvalno su mi izneli sa terena i nisam možda mogao da hodam i normalno ta povreda kičme gde sam pokušavao tih par meseci skoro i više da se vratim i onda sam shvatio bukvalno sa 29, znači to je 90. Da, a kako je to uticalo na tebe? Psihološki, koliko je to tebe poremetilo ili nije? Pa nije me poremetilo, ne znam zašto. Zato što sam shvatio još i ranije da život nije samo forehand i backhand i to mi je pomoglo kasnije. Shvatio sam da život ide i dalje i da je to samo jedan segment mog života i ono što je sjajno i što sam proveo, ali sam shvatio da moraš da radiš nešto, da budeš zadovoljen s tim što radiš i da nađeš sebe. Ja sebe nisam mogao da nađem, da budem neki teniski trener, zato što smatram, znaš, ipak, Brenna i ja smo već od 87. Čekaj, Bobo, zajedno, polako, to je poseban ali, znaš, segment. Tako da, to ćemo posle pričati, da. Ali kažem, opet je, po meni, kažem, morao sam da krenem nešto drugo da radim, da
da to nije tenis, da je nešto sasvim dobro, drugo. Dobro, vas dvoje stvari... ste i tim i imali ste biznis da, ali, već uporedo ja počeo si da se baviš. Ti preko noći kažeš, ja sam ceo život samo znao za loptu i ono što kažem, mislim, nisi... Nažalost, nisam završio neke škole, fakultete, da se edukujem, edukovao sam se kako sam rastao, kako sam upoznavao ljude i sve ostalo. I to je ona neka privilegija što mi je tenis dao, da pogotovo u svetskom tenisu, da upoznam dosta ljudi. I to i vrlo uspešnih i moćnih ljudi, da govoriš jezik, I onda normalno preko noći zameniš teniski teren sa ofisom, sa kancelarijom, sa stolicom, a bitno je naći sebe tu i biti zadovoljan. I ispostavilo se da dobro plivaš i u biznisu, ali o tom potom. Da. E sad, ti si otac tri sjajna momka, Filipa, Stefana i Viktora, s tim što si Filipa dobio baš kao mlad. Jest. Filipa sam dobio punih 22 godine. Imao sam jednu pauzu period 81. do 84. Ajde kažem, nije neka bila pauza u smislu igrao sam, ali nisam igrao... Nisi možda imao rezultate kakve si očekivao? Ne, imao sam ja okej rezultate, ali finansijski nisam mogao da putujem previše. Igrao sam u okruženju. Dobro, tenis je stvarno prestat sport. Da ti kažem, imali smo, kad smo se Zorica i ja zabavljali, i sećam se, bili smo... Za gledalce koji ne znaju, Zorica je Filipova mama. I bili smo, gledali smo, inače ona je vozila nekog piću, auto, to je već možda 82. treća godina, sad ne mogu se setim, i bili smo u domu sindikata, tad je bio još onaj parking i sećam se, on završio se film i sad mi kao krenuli kući i kiša normalno i onda pića nije mogao da upali. I onda šta sam radio, ona normalno, ja sam gurao, ona je pokušala da upali auto i došli smo do Šumatovca. A ti znaš, onda na Šumatovcu, pored Šumatovca ima ona samoposluga na ćošku. Ja sam popio auto na trotoar, ušao sam, iznervirao sam se, počupao sam sve kablove jer sam rekao, moj život mora da ide u nekom drugom pravcu i onda sam te godine 84. u stvari krenuo, putao sam ju po Americi i 85. normalno ove svi rezultati, ali 84. da kažem je bila, 85. prva ne znam, u januaru su bila ta američka turneja i tog dana kad mi je tata umro mi smo Zorice saznali u drugom stanju. Ja sam imao 21 godinu. To je neka simbolika, to je nešto da vidim. I onda, znaš, ja sam morao da se vratim na sahranu, bio sam tu i sahranili smo tatu i normalno sutra dan sam već leto nazad i ja sam imao turnir u Americi i tata, mislim, brati i mama, mali Boba, i eto, to se na sreću se desilo. To je izuzetno mi drago, ali nisam bio spreman, možda je normalno, 21 godina mlad, znaš, ali ne znam, onda ti sve to nekako otvori. Sve neke želje počinju da ti se ostvaruju i tako da mi se to... Ali znaš što je super, jesi bio mlad kada si dobio Filipa i kada prosto nisi bio spreman da sad budeš porodičan čovek jer te tenis... Ali gledaj, da, ja sam... Ali i Zorica i ti napravili sjajan posao i Filip danas izrasla u jednog sjajnog momka, vaspitanog, divnog, vrednog... Ali šta hoće ti kaže, znači 85. godina je tad bila... On je u avgustu inače rođen i preko leta je bila turneja u Americi, mi smo bili i otišli smo tamo i jedna stvar je to je da svaki dolar mi je puno značio jer tad nisam imao para. Dobro, i tenis je stvarno preskup sport. I shvatio sam da moram da platim porođaj. I ono, bukvalno sam ja nešto uštedao to koliko je trebalo za prirodni, međutim, mora je carski koji je još skuplji i onda mi je to bilo, veruj mi, nevjerojatna stvar. Malo mi je, znaš, puno je značilo finansijski u tom trenutku, ali onda je sve krenuo, onda sam počeo da igram nevjerojatno dobro. Neka odgovornost, onda posle mjesec i po dana sam kupio prvu kuću u Americi. A otišao sam, bukvalno sam otišao jer su mi mama i brat rekli kao da ipak treba da ostane ovde i to sve
ali sam ipak kao klinac sa 21. odlučio da je to moj put. Dobro, da, i taj Filipov dolazak je nekako učinio da sve krene, da krene ka dobrom i ka odličnom. I on je danas u fenomenalnim odnosima, oni su prava braća, Viktor, Stefan i Filip, i svi znamo koji vas poznajemo. E, ono što sad mene posebno zanima, naročito moje gledalce, je to kako su se, Brene bila moja gošća i to je bila jedna od najgledanijih emisija, ali tada najveća i dan danas, najveća muzička zvezda na Balkanu i najpopularniji sportista jugoslovenski tada, počinje, tada nije bilo tabloida i žute šampe, ali nekako je počelo da se šuška da su se Boba i Brena zaljubili. Kad si ti prvi put video Brenu? I kad si primetio nju kao, ti si tada bio mlad, zgodan, mogu si da radiš šta si hteo, ona pre uspešna. Sad će ona da se naljuti, ali nema veze, ja kroz šalu te kažem, uvijek kad sam bio mali, ja sam rekao, mama, puti lepu Brenu. Beke, šalim se. Ne, znaš šta, mislim da je to neka sudbina i ta neka energija između ljudi. Ja, znaš, Brenu nisam ni poznavao, mi smo se tek na promociji filmu upoznali. Ali si ti naravno znao za njeno, mislim. Pa mislim, ne, znao sam, ali nismo se nikad... Niste se lično, da. Zato što, kažem, ja sam igrajući tenis bukvalno imao nekih par nedelja pauze i to je bilo, ne znam, u sredinom... godine, negde u julu, otišao bi u Cavtavac na more i negde oko krajem novembra za slavu, inače moju, bi bio tu, inače sve ostalo sam bio ili u Americi ili u Monte Carlo i onda smo, tako da smo se upoznali. A ko? Čekaj. Ko te? Ti si otišao na promociju filma Hajde da se volimo, ali kako je došao? Što si otišao? S kim si otišao? Ne. Gledao si film ili šta? Kako? Gledaj, promocija filma je bila u oktobru, a pre toga ja sam inače doveo Bekera i igrali smo egzibicioni meč na Marakani, ne znam da li to znaš uopšte, i to je bilo humanitarno. A moram da ti ispričam i to šta je, kako je, jer mi je to, kažem, bila želja da dovedem igrače, te poznate čak poslije Mekera i to sve, i onda smo napravili... na Marakani i to mi je bila ideja da pomognemo uopšte i tenis i razvoj tenisa uopšte i da ljudi mogu da vide. Beker je tad bio ubedljivo broj jedan. Broj jedan, da, u svemu, znači i kao igrač i kao pojav i sve. Grad je teo da organizuje, oni su se ponuli kao da organizuje, onda smo imali tu američku turneju leti i onda smo u početkom se tera tigalo egzibiciju, dolazim ja na sastanak, sad da vidim u gradu, normalno sa gradonačelnikom i sa svim ljudima, kao grad koji hoće da organizuje tu egzibiciju, i sad u jednom trenutku, ja mislim da je to sve gotovo, oni kažu, imamo jedan problem, ako padne kiša, bojimo se, a veliki su nam troškovi, ne znamo ko će da snosi finansijski rizik. I svi su pogledali u mene. Ja sam ja sam potpisao da u slučaju da finansijski egzibicija ne uspe, da ću iz lično, znači, em što je humanitarno, što sam dao Bekera... Da ću lično platiti sve troškove. Eto, to je bilo. I onda sam shvatio, onda sa te dve nedelje ja jurio, sa mojim prijateljima jurio i da napravimo još bolje. I onda i Tirjak isto bio, to, inače, naš kum. I onda smo ništa, organizovali egzibiciju, sva sreća je bila predivno, bilo preko 20 i nešto hiljada ljudi na Marakani. I to mi je drago, kažem, drago mi je. Onda, ja nisam znao puno ljudi koji se bave tim nekim estradnim i menadžerskim poslom. I Čupko, inače čuveni moj drug iz Duge, mi kaže, vodim te kod Rake Đokića, i kaže, on ti je najjači menadžer, inače on je menadžer Lepe Brene. Ja kažem, ej, super, bilo bi dobro da Brena dođe i da... Da uveliča sve to. Da, i da početni udara zona napravi. Znači, da napravimo toga neki spektakl. I onda kad sam došao kod Rake, kad smo došli na sastanak, sa tom idejom, a Brena inače ta snimala film Hajde se volimo,
I ja sam shvatio da se tu nešto dešava. Otišli smo negde, onda je snimala gore na Vračaru, u onom sportskom centru. Ja sam želeo da je upoznam i da porazgovorim, da je pozovem na egzibiciju. Ja vidim sve nekako da je sklanje od mene. I kažem, ok, dobro, ne veze. Onda sam otputovao za Australiju i igrao sam turnir. A to kad si otputovao za Australiju, ili ti se vrzmalo po glavi? Nešto mi se, jeste, da. I ja sam rekao, ok. I onda kad sam se vratio, znači to je bilo početkom septembra, promocija je bila filma u oktobru, krajem oktobra, i onda Čuko me zove, ja sam došao baš, vratio se sa turneje u Beograd i kaže, e, dobili smo dve karte da idemo na promociju filma. I kažem, super, i odemo Čupko i ja i normalno pogledali film, hajde se volimo, i sad posle filma su imali deo onog koktela u onom prostoru gde je promocija, ta, ne znam, znaš, u Domu sindikata. Da, onaj, iza scene. I ono, bilo gužo, milion ljudi je bilo i sve ostalo. I priđe mi Bata Živunić, koga inače znam još kao klinac, je dolazio na teniske terene. I priđe mi Bata, ja sam bio na ulazu, nisam te ljude ni poznavao, ali želao sam normalno da upoznam Brenu. I onda Bata kaže, e, hoće da upoznaš Brenu? Kažem, što da ne, vrlo rado. I stajao sam. I ode on kod Brene i kaže, evo, znaš ko ti ovde? Ona kaže, ko? Kaže, Boba Živanić. Boba? Ja. I onda mi je prišla i samo je rekla, pa da si ti sa ih ovih godina. I tog trenutka, ne znam, ta neka energija, kad smo se pogledali jedno drugo i onda smo se dogovarali kao da se vidimo i... Je se odmah zaljubio, samo mi to reci. Od tog trenutka je to krenuo na život, eto, mislim, od te noći. Od te noći je krenulo s tim što smo, ajde kažemo, prvih par meseci bilo onako vrlo teško. Jer, kažem, moji turniri, njene uopšte turneje koje su bile, znam da sam bio u Monte Carlo, sećam se, i ona imala negde neki koncert u Švajcarskoj i ona kaže, ajde dođi ovaj da se vidimo. Ja sam zaletim uveče iz Nice za Cirih, dala mi neku adresu nekog hotela, ja dođem u hotel i sad čekam, prošlo 12, prošlo 2, 3, 4 ujutru, nje nema. Sad, da li je taj hotel koji mi je dao, mobilnih telefona nije bilo. Nije ni bilo, da. Znaš, da li sam ja sam za jednu noć poletao iz Monte Carla u Cirih da se vidimo i odmah sutra ujutru. Ja kažem, Živanić, ti je normalan, ti si došao ovde, da li je taj hotel, da li uopšte nije bilo rezervacije, samo i u neko doba, ujutru, ono, četiri ujutru, kuca neko na vrata, kad je ono, Beki naš došla. To je bilo ti neki par meseci, uopšte je... Teško vam je bilo. Vrlo je teško bilo, da. Zaljubili ste se, a puno posla i jedan i drugi. Puno i jedna i druga, da, i onda, ništa, onda sam došao za novu godinu, jer smo nešto pričali i ja sam rekao, to je to. Ili ideš sa mnom, ili ideš sa mnom. I onda ste proveli 15 božanstvenih dana po celom svetu. I jesmo, da, bili smo, letali smo. To vam je bilo pred medeni mesec. Pa nama je uveo svaki dan. Pa jeste, da. Tako da, mi smo, da, tad smo letali iz Čikaga za San Francisco, pa iz San Francisco smo letali, ja sam imao neku egzibiciju u Brisbaneu, tako da smo, sami bili gore na drugom spratu, oni ja smo bili sami u avionu. To je kad si VIP, onda je to tako. E, znaš šta me zanima? Ti si u tom trenutku bio najpopularniji naš sportista, već sam rekla, ona ogromna muzička zvezdetina. To je, ja, i kad sam pričala s njom, kasnije sa Sašom Bobovićem, u ovoj emisiji, ona žena bukvalno nije mogla da izađe na ulicu, a da je ne 2, 3, 5 hiljada ljudi. E, kako je to izgledalo kad se vas dvoje, doduše, vi ste se viđali po metropolama svetskim, ali kad ste se vratili u Beograd, već se čulo. Ma da, da. Kako je to izgledalo? Već svi znaju da se Boba i Brena zajedno. Ne, ona se čula sa Rakom, jer ono, zemlja brujala cela, znaš, to je kao bomba bila, znaš, da smo, Pa dve najpopularnije ličnosti su zajedno. Da, Brena i ja u Australiji, onda su sve novine krenule priču. I jedna stvar, znaš šta, ću kažem koliko je Brena profesionalac, znači ona je obećala Raki da će doći, bio je neki humanity koncert u Prištini, treba da opravi jednu pesmu, a mi u jeku na ljubavi. Ljubavi, da, sve te zanima samo onaj posao, da. Da, međutim, koliko ona u profesionalac u tome bila da je morala posle 7 dana da ode, ili obećala Raki, da održi taj
Uopšte je bilo više pevača, ono je jednu ili dve pesme pevalo. Ali obećalo da će se pojaviti. I obećalo da se pojaviti, to je bilo ovako malo jedan rastanak koji je bio bolan i za mene i za nju. Jeste preplakali, jeste verovatno. Jel samo što tek 7 dana ste bili zajedno? Bili smo zajedno, ali znaš šta, bilo je teško bilo ti godine kada igrajući tenis i održavajući svoje koncerte uopšte da usaglasimo, jer su to totalno dve različite profesije. On imala koncerte po bivšoj Jugoslaviji, ja sam igrao turnire po svetu i, znaš, volimo se, ljubav, energija, znaš, leptir. A onda, znaš, fali ti jer igraš turnije, a želiš da budeš profesionalac, ona ima te svoje koncerte i ne znam, dešavalo mi se, jedan dublu sam izgubio ovako, vrlo sam bio zadovoljan što sam izgubio dublu, jer sam mogao iz Australije odmah da se vratim. Da dođeš kući. Da dođem i onda sam odmah sleteo, ona imala negde u Bosni, u nekom ne znam kom gradu, ja mogu sad da se setim, onda sam leteo za Sarajevo, uzeo auto i onda sam bio sa njom 2 dana, 3. Bukvalno svaki taj neki minut koji sam mogao da negde ukradem, pokušavao sam da bi bio sa njom. Da. A kako si je zaprosio? Sećaš toga? Ili to nije bilo sad, ne znam, klasično kletni na kolena, nego se prosto podrazumevalo da ćete biti... Da, gledaj, mi smo, to je čak i bilo da smo Brenna i ja trebali nešto i ranije da se uzmemo. Znaš, i baš smo razgovarali sa našim kumom, inače mojim menadžerom Tirjakom, razgovarali smo o tome u Njujorku. Znaš, hteli smo sve odjedan put. Ne znam, vrlo je teško, znaš, mlad, i ona isto mlada bila, ona je imala 27 godine, ja sam imao 24. Klinci. Da, klinci, i onda Tirjak je rekao jednu lepu stvar, ne morate žuti, mi smo hteli sve, ukolno u par mjeseci, da, I onda normalno 1991. godine smo odlučili da se uzmemo. Bili smo u Minhenu, onda sam ja tamo zaprosio, ona je bila sa svojim roditeljima i onda smo tako prvo išao da pitamo normalno. Kako to već tradicija nalaže, ko tate prvo? Da, ko tate, ja kažem Čikabed, ja bih teo nešto da vas pitam, jel mogu ja, baš može, sine, hvala. To je bio događaj veka. Vaša svadba, to je u Interkontinentalu, u sadašnji Crown Plaza, ili tako? Kumovi su bili, ajde reci ti da ne pričam ja. Dobro, pa da, sa Brenne strane bio Raka Đokić, a sa moje strane bio je Jon Tirjak. Koji je jedan veliki gospodin za gledalce koji to ne znaju, vrlo, vrlo, vrlo cenjen u svetu biznisa i on je sada, kada su bile poplave u našoj zemlji, da malo odemo teme, on je poslao novac, ozbiljan novac, nazvao tebe. Nazvao je, rekao da želi da donira 100.000 dolara. 100.000 dolara, to je stvarno... Inače, čuli smo sad pre neki dan, inače, ja sam sad vratio sa Tajlanda, pa me nazvao bio u Rumuniji i nešto pričamo. Ja mu kažem, šalim se, pošto se šalimo normalno, proglašen je kao najbogatiji sportista svih vremena, u smislu da je najviše zaradio, više od Jordana, od Schumachera, od svih. To je bilo i u našim novinama. Da. Ali ja mislim da svih ovih godina, znači, i on i ja smo prijatelji od 83. četvrte. E, kako si se ti tada snašao? Ta svadba, to je bilo događaj, to su dolazili iz Rumunije, iz Bugarske novinari da slikaju, da Brenna već bila navikla na tu medijsku pompu u tom smislu. Ali ti kao sportista, pa Brenna i Boba, pa lutke, pa svi su želi da imaju svadbu kao Brenna i Boba, pa to je bio, te godine je to bio haos. Da, pa dobro, ja sam dosta to organizao sa prijateljima, inače koji je jedan od direktora bio. Da, ti u stvari imaš te menadžerske sposobnosti, što se kasnije ispostavio. Da, i tako da smo organizao, ja sam organizao normalno i Brenna tu pomagala koliko je mogla, ali organizao sam bukvalno sve od ne znam, nekih stvari. Ono, želao sam da ono što mi volimo i da pojedemo i da popijemo, da poslužimo i naše goste koji su tad bili. Tako da, ne znam, iz Norveške je stiglo velika količina lososa dimljenog, onda iz Rusije je stigao kavijar i sve ostalo, šampanjce. I sve si to sam organizovao, mislim, zajedno sa ljudima koji su bili zaduženi za organizaciju. Da, pa i onda torte, normalno.
I prvi put je tada i napravljena ta ona velika tota i koji danas može u Crown Plaza po toj šemi da... Brenina i Bobina da, torta, da. Jeste. Ja nemam drugi dom osim doma u srcu svetu nemam ja. Ja nemam drugi dom osim doma u srcu tvoj, osim tebe zajedno. To je Saša Popović rekao u ovoj emisiji kako je veliku zahvalnost duguje Breni i tebi, odnosno vi ste kumovi danas, s obzirom na to da ste mu vi puno, puno pomogli kada je on kao bio mladić, tako pa potrošio sam novac, njega je stigla na kletva da Bog da imao pa nemao. Kada ste krenuli svi zajedno u jedan muzički biznis. E sad mene zanimaš ti. Razumem Brenu i Sašu, jer su oni ljudi iz tog sveta. Kako si se tu ti uklopio? Gde si se našao? Shvatio sam da više ne mogu se bavim tenisom.
Radio sam malo i sa Tirijakom oko teniskih turnira, to što mi je bilo onako privlačno i što normalno što sam volao, jer on je držao Masters turnir i turnir u Stuttgartu i tako sam odlazio i na to, ali kažem, prvi moj neki posao je bio gde smo Tirijak i ja dobili generalno zastupstvo za Mercedes za Makedoniju. A smo i dobili bili i pre sankcije smo dobili bili za Jugoslaviju, za Srbiju tada. Ali kažem, eto, i onda sam normalno spakuo se i otišao u Makedoniju da otvorim kompaniju. A otvoreš je od nule, znači sve, od olovke pa nadalje. Znači, zaposliti ljude, osnovati firmu, zaposliti ljude, naći prostor i sve ostalo. Znači, to je u stvari bio moj prvi, ajde kažem, prvi posao da napravim kompaniju i napravio sam Autostar u Skoplju. I jedno vreme smo ono i Brenna je dolazila, tako smo tamo provali i ono, sve je bilo od nule. I onda kad završetku sankcija, 95. 6. sam osnovao Grand Slam grup, koji znači sve ovo što je danas Grand produkcija, Grand Motors i sve ide iz Grand Slam. U stvari, Grand Slam je ovaj, prva kompanija moja, sa sedištem bilo u Proletarski brigada. I dosta ljudi koji ti znaš koji rade kod nas u firmi su radili u Grand Slamu. I taj jedan deo je bio, ja sam tada imao par nekih zastupstva, jedno zastupstvo je bilo i Red Bull i par drugih stvari. Čak sam imao i Grand pivo jedno vreme. Bazen, slatkiš, dosta stvari. Red Bull, inače tad kad sam ja počeo da i dobio distribuciju ne samo za Srbiju, nego i za Bosnu, i za Crnu Goru, i za Bugarsku, za uopšte za... Jugoistočnu Evropu. Za, da. Mada tad je ZAM, dok je Rakan, naš pokojni, dok je bio živ, ZAM je bila najjača diskografska produkcija. Ubedljiva da. Bila. Znaš, i onda smo nekako i sale, i Brenna, ja sam normalno uvijek bio tu, znaš, moralo se vratiti to da stane na noge i kompanija je onako bila dosta jaka, gde firmu vodi njegov brat Gane. I onda je jednom trenutku je bilo reći, ajde da sednu kao sa Ganetom, da idemo u kom pravcu, kako, gde se vidi sad ZAM, gde se vidi sale, Brenna, kako je to. I tražili su kao da ja idem, kažem, ej, mislim da ipak ste to vi počeli pre mene, mislim da vi trebate da odete da porazgovarate sa Ganetom. Brenna i Sale su se vratili sa sastanka. Brenna je bila uplakana i rekli su da nema, nismo mogli da se dogovore. Da ne vide zajedničku budućnost. Da ne vide neku zajedničku budućnost. Ja sam rekao, pa super, onda ćemo napravimo Grand produkciju. Tako da je tako i krenulo. I Sale i jedan period imao kancelariju pored moje, u Proletarskih brigada. Ali šta je bilo dobro? Bilo je zato što smo u tom trenutku imali sve ljude u firmi koji su bili bitni od financija, da firma može da krene da radi odmah. Sposobni da rade znači, to što je potrebno, mi smo krenuli, bukvalno smo krenuli, u dve nedelje, tri nedelje smo osnovali kompaniju, našli prostor u braće Stavenković, našli smo prostor i tako je krenulo. Znaš šta da te pitam, Grand produkcija je danas ogromna jedna kompanija, vrlo, vrlo uspešna, Grand televizija, prosto to ne postoji neko ko ne želi da bude deo Grand produkcije na ovaj, način, da učestvuje javno u emisijama ili prosto da bude deo Grand produkcije. A znaš šta me zanima, to sam pitala i Brennu i Salet i moram tebe da pitam. U Srbiji je uvek ljudi počnu da rade zajedno, nakon nekog vremena se posveđaju i odu. Vi radite, sarađujete, kumovi ste, družiste se 30 godina. Nikada nije došlo, čak ni ono iza leđa da jedni drugi... Prosto, kako je to moguće? Kako ste se izdigli iznad toga? Sale je predivan. Sa Sale to je mi lako. Ti znaš kakve je Sale i veliki radnik. I mislim da produkcija i ne bi mogla da nije njega i te njegove energije koja je neverovatna. Mislim... Ali vi ste to sve besprekorno organizovali, svako radi tu u svom domenu, svoj posao i to funkcioniše... Mi smo kao tim odlični. I svako je zadužen za neke stvari. Tako da unutar... Vas troje biste mogli da vodite i države, a ne samo jednu produkciju. Ali tako jesmo i nikad i predivno, jedan predivan odnos, poštovanje, respekt... I Salet, i Suzane, i uopšte i krunisano kumstvo. I tako da se, normalno, uvek su sa strane pokušavali neki da
probaju na neki način da rasture bilo koje kroz neku priču. Obično ljudi kažu, ne znam, ja ovaj rekao ovo, ali vaš četvorom nikad. Ne, Suzana, Saša, Brena i ti, to je stvarno... To je prosto za Srbiju neverovatno, to hoću da kažem. Pa postoji. A pritom radite biznis ozbiljan. Ne, postoji i to smo mi pokazali i to mi je drago da smo pokazali. Prošli smo kroz jedne teške periode, razumeš, znaš kako je uopšte celokupna ta neka situacija. I uopšte, sećam se, prvi jedan problem koji smo imali, to je kad nam je zgoreo studio. Braća Smenković. Da, braća Smenković, kad nam je zgoreo studio i sale došlo, a onda smo već tad krenuli i napravili smo sjajne rezultate, imali smo dosta pivača, već došlo kod nas. Ozbiljan biznis je bio, da. I kao što ne znam, i zapalio se studio i sve je izgorelo. I sale kaže, šta ćemo sad da radimo? A ja mu kažem, sale, sad ćemo napravimo još bolje, još veće. I tako je bilo. I tako je bilo. Stvarno ste tim, nemam reći, svo četvoro. Sad me zanima, pričali smo to, kakav si bio dete, kakav si bio sportista, kakav si suprug, a kakav si otac? Filip, koliko ima Filip godina? 29. Stefan? 22. 16. I Viktor, 16. On je najmlađi. Da. Kakav si otac? Jeste li strog, zahtevan? Filip živi u Americi, Stefan živi takođe u Americi gde se školuju, a Viktor je još uvek u Srbiji, ali pretpostavljam da će i on... na studije ići u Ameriku. Pa ja mislim, da. I Brena, ja bi voljeli da deca pevaju bolje nego što ona peva i da igraju bolje tenis od mene. Mislim, onda bi to bilo fenomenalno. Međutim, ne može, mislim, nije. Filip igrao, bio je... I talentovan, Filip je talentovan za tenis. Da, Filip je bio na rang listi broj 1 kao junior. Ovde, u tadašnjoj Jugoslaviji, znači, Jugoslavia je bila Srbija i Crna Gora. I završio je fakultet u Houstonu, igrajući tenis i Stefan igrao jedno vreme. Stefan čak i lepo peva. Ja znam to da Stefan sjajno peva. Ja mislim će Stefan krenuti malo, ne znam, još je rano, ali svira klavir i obožava da peva i mislim da... Ali nije samo to ono sad od one dece kao ja divno, voli da peva pa nek peva, ali on ozbiljno lepo peva. Da, ali da. I zašto se ne bi time bavio, da. I ja mislim da, ono, sad smo skoro pričali pre par dana, sad Brena normalno kao mama, znaš kako, pazi ga u tom smislu, jer pogotovo što je njen sin. Pa dobro, ima od koga da nauči. Pa jeste, normalno, mi smo uvijek tu. Ali, ja mislim kad on završi, želi da proba i neka proba. Ako to voli, to je najlepše. Mislim, ono što kaže Brena, ja smo se trudili da deci damo neku opciju. Da imaš više opcija. Znaš, u smislu edukacije, u svakom smislu. Dobro, vi ste im kao roditelji omogućili lep život i da mogu da ne moraju da brinu ni o čemu, da mogu kad završe fakultete da imaju opcije čim će se život baviti. A imaće našu podršku u svemu što budu želi da rade, jer oni moraju da nađe svoj put i imaće apsolutnu podršku i moju i Breninu. A Viktor? Viktor je onako veseo, razdragan, svi ga vole, on sve voli, sve pozne. Ja ne znam da li postoji neko koga on ne pozne. On je tako sav srdačan i neposredan i mislim da će u životu onako biti on negde nekome... Da, svi kažu da... Neki šef. Da. Nekome, sigurno. Da. Vi ste kao porodica opšte Živojinović i poznati po tome što stalno pravite... Kažu najbolje žurke, parti, kad vi pravite neko slavlje, to se prepričava danima. Ti si taj koji o svemu tome brine, nije tajna da obožavaš da kuvaš. Nije, da. Ja znam, recimo, situaciju da ti skuvaš, ne znam, 200 sarmi i onda doneseš nama svima u firmi da jedemo te sarme. A stvarno ti kuvaš, svaku uvijaš ili ti napraviš? Pa ne uvijem baš svako, ne mogu, znaš, ali dobro, Kata pomaže, dosta imamo normalno i žene koje nam pomažu, pa ne mi, 200 sarmi da uvijem sam, znaš. Ali imaš da, odlične, moram da kažem gledalcima da sprema najbolje sarme, ali stvarno. Jel čuvaš taj recept kao tajnu ili možeš da podeliš, na primjer, s našim gledalcima kako se sprema sarma? To nikad niko u emisiji nije rekao moje kako sprema neko jelo. Ili recimo šta najlepše spremaš? Šta je tvoj specijalitet? Pa spremam sve, ne znam. I od kineske do italijanske do stvarno, mislim. Ali kako, pošto s obzirom na to da vi živite... Dek od putujem, onda donesem neke. Jedna torba mi je sa začinima. Tako da u jednoj prostoriji gde držimo, imamo začinje. Evo, sad sam opet sa Tajlanda donao opet neke začine, tako da to volim i opušta me.
A kuvanje je kreativnost i ja kažem, otvoriš frižider, vidiš šta imaš i od toga napraviš. To je onda umetnost, jeste. Vi naravno imate žene koje vam pomažu u kući, ali ti kažeš da ti ponekad kuvaš. Koliko je to često? Ili kuvaš za svoje prijatelje? Ja znam da vi volite puno da se družite i stalno okupljate ljude. Jel ti za svoje prijatelje stalno kuvaš ili te nekad prosto mrzi pa i naručeš? Ne naručujemo, kuvamo. Ili odemo negdje u restoran. Dobro, onda mi objasni kako Brena ima onako savršenu liniju. Kad ti tako kuvaš, a stvarno ja sam probala tonu tvojih jela i sve je savršeno. Nevjerojatno, ali eto, Brena se pazi. Jede pametno. Da, pazi se, mora, mislim, bavi se tim poslom. Ja se nešto ne pazim, uvijek imam probleme sa tim viškom kilograma. Znaš šta, ja ne znam, mislim, to druženje, što si rekla, mi stvarno obožavamo. I onda je to ono, kad ti dođe prijatelj, pa je malo probaj ovo, ajde sad probaš ovo, ajde vam popiješ ovo čašu ovog vina, ajde čašu ovog vina. I onda to jedne dan, drugi dan, treći dan i onda to sve tako i onda zato dođeš ovako kako sam sad. Dobro, ali ti možeš i ti kada se zainatiš, budeš na dijeti, ti onda smršaš to, možeš, da? Mogu, da. Čini mi se da nemaš problem. Kad hoćeš, možeš, kad nećeš, nećeš, to u zavisnosti kako se opuštaš. A kako izgleda jedan dan, Brenin, i tvoj kada ne radite? Pošto ste vi stvarno prezauzeti, vodite ozbiljne kompanije, radite puno, ti si u svetu tenisa, ona ima svoju karijeru, pritom i čitava grand produkcija zajedno sa Sašom. Kako izgleda dan kada vi ne radite, kada se opuštate, ili kada odete, kada ste u Americi, pošto često idete zbog Stefana i Filipa, kako to uopšte izgleda? Pa fenomenalno, znaš šta, volimo da ustanemo rano ujutru, znaš, još bukvalno još je i mrak. I pošto imamo kuću na vodi i skuvamo kafu i onda izađemo na terasu, znači u dvorište i onda svako pije svoju kafu, čutimo i gledamo i uživamo. Naprimjer, tako ti počinje. To u Majamiju, kada ste u Majamiju. Da, tako da je to. A kada ste u Beogradu? Jer tu nema odmora ili u Beogradu radite? Nije, Beograd drugačije normalno. Znaš, Brenna ima, uvijek ona ima nekih obaveza. Ili oko nekog snimanja, ili od nekog intervjua, ili ne znam, odlazak do Granda, ili ošte dolazak nekih prijatelja kod nas. Znači, svaki dan je neka organizacija, ili oko normalno, oko dece, uvek imaš nekih obaveza kad su tu. Tako da, šta znam, ja kažem, pokušavamo da svaki taj trenutak koji provedemo, da uživamo u svemu i da nam je lepo. Ljudi će misliti da preterujem, pošto vas oni viđaju na televiziji, pa to izgleda sve oficijalno, ali vi ste zaista jedna, mislim na Filipa, Stefana, Viktora i vas dvoje, jedna divna porodica i stalno ste veseli, onako i gostoprimljivi i stalno ljudi dolaze kod vas, vaši prijatelji. Ja znam, stalno se kod vas nešto organizuje, nešto. Uvijek ima nekog povoda, ali vi ste nekako najčešće. I kad nema povoda, uvijek napravite povod, ali da, mislim, volimo to i to nas čini zadovoljnim i mi, i mislim da nema ništa lepše kad želiš da podeliš, ne znam, da skuvaš nekome, prijatelju, da proba, da posedite, da popričate, eto, mislim, a ti znaš i Slave i normalno i ovaj jedan deo tamo koji smo napravili, to je ozbiljna kafana. Jeste, i to su mnogo dobre žurke koje traju do jutra. Ja želim se pohvalim sa tim, da, Venjak, gde je bukvalno sve ono što postoji, koje je neko izmislio da na te načine, taj način može da se napravi nešto, imam, tako da to volim, eto, i to me stvarno čini zadovoljnim. I to je stvarno super, zato što prosto to je način vašeg života i uveseljavate druge ljude, svoje prijatelje i vas to čini srećnim. Za kraj mi reci, jesi li se, dobro, povreda kičme te omela da nastaviš sportsku karijeru, a jesi li ikad zažalio što više nisi u tenisu, u tom smislu igračkom, što si rano otišao ili ti prosto svoj život ispunio? Da, mogo sam, normalno. Znaš što mi je žao? Žao mi je samo dve stvari u tenisu, a to je što nisam osvojio Grand Slam. Mislim da sam bio vrlo blizu da osvojim Wimbledon te godine, gde mogu kažem u petom setu da sam pokraden protiv Lendla. I te godine, znači da sam dobio taj meč, igrao bi protiv Bekere, mislim da su mi bile velike šanse. Bili smo boriti se svaki dan. Moje druženje naše je bilo 365 dana, 350
danas smo bili zajedno, maltene, ono, spavali zajedno, trenirali. Dobro, vi ste i dan danas dobri prijatelji. Da, i ovaj, to mi je žao i žao mi je što nisam osvojio Davis Cup, gde, nažalost, 1991. smo bili spremni da osvojimo. Eto, to su neke dve stvari kao sportisti, sve ostalo. Da, ali s druge strane, opet, ako može da bude melem na ranu, je to što ništa nije tvojom krivicom. Prosto desio se rat, nisi mogao, ovde si pokraden. Prosto jednostavno nije bilo do tebe. Sve što je bilo do tebe ti si uradio, tako da nemaš za čim da žališ. Ma ne, ne, kako da, fenomenalno. Mislim da mogu da biram i da vratim u neko vreme, odabrao bih isto. Mislim da ništa ne bi tu menjao i... Hvala Bogu da je sve tako i da ide tim putem i što je dobro. Normalno da deca rastu, pokušaš taj svaki neki trenutak i sa decom i zato često i putujemo da ih viđemo. Mislim da smo nekako kao porodice dosta vezani, eto, držimo se, pazimo se, volimo se i eto, to je ono što nešto... A mislim da je to opet potiče iz porodice i Brenini su bili takvi i ta neka ljubav još kad je Brena bila i živela u Brčkom i ja kao moj. Znači iz kuće ono kad krene i kad dobiješ, onda ti jednostavno, bitno je da imaš tu neku životnu bazu ljubavi porodice. I odatle sve i kreće. Iz porodice ti sve kreće. Zato ste tako i uspešni. Bobo, puno, puno, puno ti hvala. Ja bi s tobom mogla da pričam do preko sutra, ali sve što je lepo, kažem, ima svoj kraj. Mnogo ti hvala što si uopšte svoj život podelio sa mnom i sa mojim gledalcima i želim ti mnogo, mnogo, mnogo zdravlja i da budete i dalje tako divni svo petero kao što ste svih ovih godina. Hvala ti. Tako. Poštovani gledalci, čuli ste, Bobu Živojinovića nikada niste videli u ovom svetlu. Ja se nadam da vam se jako dopao, jer ga mi svi u Gram produkciji puno, puno volimo. Vidimo se sledeće nedelje. Srećna vam Nova godina.